Poštovani gledalci, dobroveče, ovo je emisija Termin, Kopernikus, radio televizije Jagodina, a naš i vaš večerašnji gost je gospodin Nenad Konstantinović, jedan od lidera Ujedinjene demokratske Srbije. Gospodine Konstantinoviću, dobroveče i dobrodošli u Jagodinu. Dobroveče, hvala puno što ste me ugostili ovde. Evo najpre, naravno, najaktuelnija tema u srpskoj javnosti ovih dana su predstojeći izbori, znači 21. juna. Pa mislim da bi za početak bilo dobro da uopšte građane Jagodine i Pomorolje upoznamo sa tim ko je u stvari Ujedinjena demokratska Srbija. Pa ajde, moram da kažem, to je jedna dobra vest da smo uspeli da formiramo Ujedinjenu demokratsku Srbiju, da ujedinimo one ljude koji se zalažu za demokratsku, građansku, proevropsku, modernu Srbiju, ili bolje reći i tačnije zvuči, sve one koji žele da žive u jednoj normalnoj i pristojnoj zemlji, u jednoj uređenoj zemlji. Ja mislim da tih građana ima barem 50% i da je bilo važno prvo ujediniti ljude kao jedan prvi korak. Ko je sve tu? Tu su ljudi koji su bili u Demokratskoj stranci, ranije bili neki 30 godina ili praktično od osnivanja, ili bili u Socijaldemokratskoj stranci, u LDP-u, ljudi koji su osnovali organizaciju Srbija 21, ljudi koji su u raznim pokretima i grupama građana po Srbiji. Mi smo prošli, evo sada, otprilike oko 100 opština i gradova i razgovarali s ljudima koji su nam rekli mi hoćemo da se borimo i hoćemo da izađemo na lokalne izbore. Nećemo da samo jedna stranka može da uđe ili eventualno dve u lokalne parlamente. Treba da se čuje i naš glas. Tu su naši, da kažem, partneri iz Vojvođanskog fronta na čelu sa gospodinom Kostrešom. Tu su predstavnici manjina, tu su predstavnici rumunske zajednice kojih ima u Srbiji, u ovom delu i u istočnoj Srbiji, čiji glas takođe treba da se čuje. Dakle, okupili smo i ujedinili, napravili taj prvi korak u demokratsku Srbiju, koja je, kao što i ljudi znaju, razjedinjena poslednjih 8 godina i mislim da nam je bilo važno to da uradimo. Drugi korak je ulazak u Skupštinu Srbije, gde ćemo se praktično boriti za ono što građani žele, a to je kako da se reše njihovi svakodnevni životni problemi. Dakle, nemamo nameru da se svađamo ni sa kim, nemamo nameru nikoga da vređamo, nemamo nameru da ovaj narod koji je već toliko podeljen guramo ka nekom nasilju. Ajde da razgovaramo svi zajedno, da razgovaramo argumentima za dobrobit građana da bi rešili te probleme. Treći korak će naravno biti formiranje infrastrukture u celoj Srbiji. To smo naradili nekada, pre 20 godina i znamo kako, još od Otpora pa i Demokratske stranke pa nadalje. I ja se nadam onda i pobedi na predsjedničkim izborima 2022. godine. Gospodine Konstantinoviću, dosta takođe ima polemika oko toga, da kažemo uopšte u tom opozicionom bloku. Jedni su za bojkot izbora, drugi, na primjer, kao vi, Ujedinjena demokratska Srbija, su za to da se izađe na izbore. Tako, da li to uopšte zbunjuje one potencijalne vaše birače? Pa sigurno da s jedne strane zbunjuje i da je velika šteta što svi ne izlazimo na izbore. Mi mislimo da je bojkot izbora jedna velika greška i to mislimo i to razmišljanje na osnovu saznanja svega onoga šta se dešavalo i u našoj zemlji, što se dešavalo u svetu. Bio je bojkot izbora, nekad je Demokratska stranka bojkotala 97. godine i to nije dalo nikakav rezultat. Tada je SPO na tim izborima dobio duplo više glasova nego što je dobijao ranije. Sa druge strane, bojkot izbora nije dao rezultat ni u jednoj zemlji, ni u svetu, ni u Evropi. Poslednji bojkot za koji znamo je bio u Albaniji, gde je na kraju izašao na izbore 26-27% ljudi, ali ti izbori su naravno i legalni, na kraju krajeva i legitimni i nije se ništa desilo. Tako da bojkot izbora ne može da napravi nikakav rezultat. Za mene je to malo i kukavički, negde mi se čini da to su više odlučili ljudi koji su u Beogradu i sede u centralama partija, a da nisu razgovarali sa ljudima u Srbiji, da nisu razgovarali sa svojim odborima i pitali ljudi da li vi hoćete da se borite, da li hoćete da budete u skupštinama opština naredne 4 godine ili da vas nema nigde. Ako nas nema u parlamentu Srbije, ako nas nema u skupštinama opštinama u Srbiji, dakle na lokalu, onda ovi ljudi koji su na vlasti mogu da rade šta god hoće. I nema ko da kaže da postoji drugi glas i da se zalaže za neku drugu ideju osim njihove ideje. Sa druge strane, ako mi i Ujedinjena demokratska Srbija ne učestvujemo na izborima, pa ko će onda ući pored SNS-a, SPS-a u Skupštinu? Ući će neki desničari, možda još i gori, kao što je Firer koji je najavio, Levijatan, Miša Vacić. Dakle,
ulaskom Ujedinjene demokratske Srbije u Skupštinu Srbije sprečava se da uđu neki koji su mnogo gori nego što je to i sadašnja vlast. A uopšte, koliko je odsustvo političkog dijaloga u Srbiji dovelo do ovolike podeljenosti, da kažem, u političkim opredeljenjima građana, što svakako nije dobro za jednu zemlju koja pledira da bude deo velike evropske porodice? Pa to je jedna od ogromnih, da kažem, ogromnih problema i tragedija našeg društva. Podela u društvu je neverovatna. Znači, više se maltene ljudi ne gledaju kao politički protivnici koji imaju neku konkurentsku ideju, nego kao neprijatelji. Toliko je duboko taj rov iskopan. Naravno, za to je uvek većina kriva, uvek je većina kriva, ne može biti kriva manjina. I mislim da smo bili svi svedoci da proteklih 8 godina u stvari vlast nije želela dijalog. Znači, nema tog dijaloga na televizijama sa nacionalnom frekvencijom, nema tog dijaloga na nekim drugim televizijama koje opet podržavaju možda i preterano drugu opciju. Vi nemate objektivno informisanje, istinito informisanje. S jedne i s druge strane je neko neprijateljstvo. Znači polarizacija. Polarizacija strašna. I onda na kraju smo bili svedoci da nije bilo dijaloga ni u Skupštini Srbije. Gde je mesto gde tog dijaloga mora da bude? Ono što je, ajde sada to što političari ne razgovaraju, baš nas briga, ali ako hoćete da rešite problem građana, vi morate da razgovarate. Ali zato su vas građani i birali da biste rešili problem. I zato moramo da budemo u Skupštini, moramo da razgovaramo i taj razgovor, kada budu i te duel emisije predgrađenje u Skupštini, to ne treba da bude svađa. Nemamo ništa od svađa, jer onda se opet ne čuju argumenti. Ono što u Srbiji nedostaje, to je jedna argumentovana rasprava. Ajde da vidimo koje su to teme oko kojih mi možemo da se složimo. I vlast i opozicija, a koje se tiču pravca ovog društva. Da li ovo društvo treba da ide prema zapadu, da li treba da ide prema Evropskoj uniji da bi napravili jednu uređenu državu, jedan uređen sistem u kome postoji neka izvesnost, ili je neki drugi pravac. Ali ajde strateška pitanja da dogovorimo, a onda tamo gde su razlike, naravno tu ćemo nuditi različite političke ideje, pa građani mogu da izaberu za koga su. Da, ali neko se nameće pitanje da, da su svaki izbori kod nas pitanje života i smrti. Mislim, ali ja mislim da je ono što građane najviše interesuje, znači, naročito posle ove pandemije koronavirusa i ekonomske krize koja se osjeća u celom svetu već i koja će sigurno imati dalekosežnije posljedice. Ja mislim da građane više interesuje to kako će da radi naša privreda, kako će nam bude ekonomska situacija, kakav životni standard i koje uopšte životne mogućnosti za jedan običan, ali i dostojanstven svakodnevni život. Pa evo mogu da vam kažem sad, šetajući i kroz Srbiju i razgovarajući s ljudima, to je u stvari jedina tema. Nikog ne zanima ko štrajkuje glađu. Ljude zanima da li će imati od čega da žive. Mi smo kao zemlja privredno povezani sa regionom, najviše izvozimo, jel tako, u region i najviše izvozimo i uvozimo iz Evropske unije. Dakle, možda manje od 10% je sa Rusijom i Kinom. 90% je Evropska unija i region. Tako da, to što ste rekli, kriza je u svetu, jeste, kriza je tamo, biće očigledno duboka recesija. Bilo je to između 2008. i 2012. krenulo od Amerike preko Evrope i naravno se prelilo se kod nas. Sada ta kriza može da bude čak i veća i ona će se neminovno preliti i kod nas. Jer i reflektovati nas svakodnevno. I sad, šta je problem za nas? Naravno će Nemačka i Amerika da opstanu, ali mi koji smo mnogo siromašni, pitanje šta će biti sa nama. Ja mislim da je to ključna tema i ključno pitanje o kome treba da razgovaramo sad. Ono što mogu da kažem da sam razočaran, to je da smo na sednici Skupštine, kada se ukidalo vanredno stanje, glasali o uredbama i čak je vlada ponudila rebalans budžeta kroz uredbu, što nije normalno jer nije bilo mogućnosti da se raspravlja o tom budžetu. Suštinski vlada nije ponudila rešenje za ono što nas čeka u ekonomskom smislu. Nema analize, nema nikakvih predviđanja da nam kažu ljudi, velika je kriza, reflektovaće se tako i tako, možda će neko izgubiti posao, možda će neko imati manju platu. Dakle, ljudi treba da znaju istinu. I šta su mere da se to ne bi desilo? Bio sam preključio u Smederevu, 338 radnika je otpušteno iz jedne firme. To su radnici koji nisu imali ugovor na neodređeno vreme, ali svejedno imali su ugovor i radili poslednjih godinu dana. I taj ugovor je trebao da bude produžen. Dakle, nema posla, dobili su otkaz. Šta će sad ti ljudi da rade? 338 ljudi za Smederevo je jedan veliki broj. Dakle, predlog Ujedinjene demokratske Srbije je bio,
ajde da napravimo tim stručnjaka, jedan kao što je krizni štab pravljen u vreme korone, ajde da napravimo krizni tim ekonomista. Tu su treba budu profesori sa ekonomskog fakulteta, ljudi članovi fiskalnog saveta, predstavnici Narodne banke, u redu naravno ministar financija, možda neki stručnjaci iz inostranstva da kažu čeka vas to i to, sada se pripremamo za to i to, u redu je ova tri meseca smo preživeli, vlada je dala minimalce zaposlenima u malim, srednjim ili tako preduzećima, ali je odložila plaćanje poreza i doprinosa. Da li mogu svi da plate poreza i doprinosa od januara meseca duplo? Da li mogu? Ima neki koji mogu i u redu je da plate. Ima firmi koje su ugrožene, koje bi trebalo onda da plate 50%. Ima ko ne može da plati, njemu sada treba oprostiti da bi mogao da preživi. Da nastavi da radi. Znači, nama treba takva mera. Analiza još uvek može da se uradi i to može do kraja godine da se uradi. Ja mislim da ova vlada prosto na tome neće da radi. Oni su rekli svima isto. Uvek je linearno. Naravno, svi su ljudi zadovoljni da dobiju sada 100 evra. Ali priznaćete, ljudima u Beogradu koji imaju mnogo veće primanja, veće plate, koji su bogati, tih 100 evra je manje potrebno, a nekom je potrebno 200 evra. Znači, ne može da bude linearno. Treba da se ipak proceni, da se kaže kome treba da se više pomogne, a kome manje. Najugroženijim u ovom trenutku. Dakle, mora neka ljudskost da postoji. Empatija. Mora ljudskost da postoji. Mora vlada mora da uradi mnogo više za građane. Imali smo koronu. Građani su bili odgovorni, ponašali su se u skladu sa merama. Preporukama, da. Preporukama. Uglavnom su svi poštovali. 1% nije poštovao mere i to je ta manjina zbog koje smo čak bivali kažnjavani da ne možemo onda 4 dana da izađemo zato što je neko pre toga išao na roštilj u prirodu. Na Frušku goru. Na Frušku goru. Znači nije se ponašao. I to nije normalno. Vlada to treba, odnosno vlast to mora da spreči, njih da kazni, a ne da kažnjava sad sve nas koji smo sedeli u kući i pridržavamo se preporuka. Videli ste da tu nije bilo ljudskosti. Epidemiolozi su rekli moraju svi da se, ne treba da bude kontakata. I onda se onako, socijalna distanca. Socijalna distanca. I onda kažu, ili fizička distanca, a onda kažu, evo, svi preko 65 moraju da sede kući. Pa možda su ti penzioneri mogli 1 sat dnevno ipak da šetaju. I ne bi se pravila interakcija među ljudima i ne znam šta, 1 sat da se prošetaju, jer to im znači za imunitet, za zdravlje i tako dalje. Hoću da kažem, mora mnogo više država da se potrudi da prilagodi ljudima te mere da bi ljudima u teško vreme olakšala život. Da li nas čeka drugi talas, to isto niko neće da nam kaže. Hajde kažite pa da se pripremimo. Nemojte da budemo ponovo ni pripremni. Znači, ekonomija, ekonomija i ekonomija. To je tema. Da li ćemo imati plate, da li će te plate biti manje nego što su bile i kako da se napravi plan da te plate ne budu manje. Ja mislim da formula postoji jednostavno. Samo da se napravi analiza kome više pomoći, a kome treba manje pomoći, jer prosto moramo da privredno i ekonomski preživimo narednu godinu koja je sigurno kritična. Gospodine Konstantinoviću, sa mnogim gostima u ovom studiju pričao sam takođe o jednom velikom problemu koji mislim da je jedan od najozbiljnijih problema Srbije, to je odliv mozga, odnosno mladih školovanih ljudi koji traže, da kažem, svoju sreću na nekim drugim meridijanima. Jao, nažalost, to je bilo kad smo 96. 7. još studentski protest pa smo imali jednu akciju protiv toga što ljudi odlaze u ono vreme. I tada se govorilo o odlivu mozgova, odlazili su oni koji završe fakultet. Sada odlaze svi. Više nije, čak ljudi sa srednjom stručnom spremom najviše odlaze. Znači ljudi koji su dobri majstori, dobri radnici, kvalifikovani, medicinske sestre, ljudi zaposleni u zdravstvu, oni svi odoše iz Srbije. Prema podacima, sada otprilike 2016. 17. 18. 19. verovatno će tako biti i 20. godina, oko 60.000 građana ode svake godine iz zemlje i to se trajno iseli. Negde oko 40.000 više umre nego što se rodi. 100.000 je svake godine nas manje. Ako se to tako nastavi, nas neće biti. Doće neki drugi ljudi i naseliti ovu teritoriju. Ove prostore. Ove prostore, prosto, kod nas je dobra klima. Sigurno da je bolje nego u Siriji ili u Afganistanu. I najesti, da. Dakle, to je ključni problem. Taj problem ne može da se reši nekom ad hoc merom. Slušali smo neke ideje ministra odbrane Vulina. On kaže, vojska će da pomognu natalitetu. Kako će pomogne? To su gluposti. Dakle, mi moramo da stvorimo ambijent onakav kakav ljudi žele, odnosno
kakav je u onim zemljama gde oni idu. Istraživanje nam je pokazalo 85% ide u zemlje Evropske unije, zapadne demokratije, znači Amerika, Australija, Novi Zeland, Kanada i tako dalje. Svega 1 do 2% ide u Rusiju, Kinu već manje, u arapski svet. Znači model koji ovi ljudi traže, koji traže za sebe, možda oni imaju emociju prema raznim drugim zemljama, ali kad kažu gde ja hoću da živim, on kaže ja hoću da živim na zapadu. Da, znači, ekonomska i životna sigurnost. Dakle, i kada smo radili jedno istraživanje evo, na 2.500 ispitanika u dijaspori, niko drugi to nije radio, došli smo do podataka zašto ti ljudi ostaju i neće da se vrate. Nije samo ekonomska situacija. Dakle, i tamo vi imate platu, ali nije sad to ne znam tako kakva plata da se vi obogatite. Ali tamo imaju sigurnost i to im je negde na prvo mesto. Onda kažu izvesnost. Mi ovde možemo da planiramo život. Znači jedan relaksirani ambijent. Sistem uradi sve da vaše dete nauči taj jezik. To dete ako završi osnovnu ili srednju školu imaće takav posao. Ako završi fakultet imaće toliko plaćen posao. Oni ljudi mogu da planiraju. Oni mogu da vrate kredit od svog rada. I na kraju krajeva, pogledajte Sloveniju ili čak Hrvatsku, ljudi mogu da odu i na godišnji odmor, i na letovanje, i na zimovanje. Koliko našeg sveta može da ode na godišnji odmor, a rade ljudi vrlo vredno i vrlo požrtvovano i često su to baš u firmama koje su strane ili multinacionalne kompanije, a vi ipak sa 35 ili 40 hiljada dinara teško da možete da priuštite sebi i da se odmorite. Dakle, to je ono za što mi moramo da se borimo. Taj model naši ljudi hoće, oni nam kažu, ej, mi idemo tamo, napravite takvu zemlju. Dakle, svi ćemo na kraju završiti u Evropskoj uniji. Samo je pitanje da li ćemo pojedinačno da odemo svi da živimo tamo ili će Srbija da uđe. Mislim da je mnogo bolje da Srbija dođe, ne mora ni da uđe, ali da ostvari te standarde da mi možemo normalno ovde i pristojno da živimo. A koliko je to izvesno da se desi i koliko je vremena potrebno? Da vam kažem, to zavisi samo od nas. Ovo već predugo traje. I svi smo se nadali da će to biti mnogo brže. I jasno je kakvi su problemi koji predstoje, koje mi moramo da rešimo. I sigurno da su i geopolitički i politički problemi veliki od rešavanja pitanja Kosova do nekih drugih. Ali postoji 35 poglavlja. Ta poglavlja su standardizacija u svakoj oblasti. I tačno se zna šta treba da se uradi. To zavisi od nas. Sigurno da ovi iz Evropske unije nisu presrećni i sad će oni nama kažu aj vi dođite, aj vi dođite. Znači nije njihov interes da mi tamo dođemo. Naš je interes da mi dotle dođemo. Ti standardi podrazumevaju, da ću vam jedan primer, ekologija, zaštita životne sredine. Imate strašno prljav vazduh i u Beogradu i u sad, raznim mestima u Srbiji. Moraju da se ugrade neki filteri. Ta ekologija i zaštita životne sredine košta. To košta oko 9 milijardi evra da se uredi zemlja. Mi nemamo 9 milijardi evra. Ali u Evropskoj uniji postoje fondovi koji su i bespovratni, znači ne kredit, gde možemo da dobijemo tih 9 milijardi da uredimo po tim standardima državu. I to su dobile sve zemlje, koje to su dobili i Bugari, to su dobili i Rumuni, to su dobili i Hrvati, da bi se uredili. Ja mislim da mi na taj način za nas možemo samo da ostvarimo korist. Ali niko vam neće dati fondove dok ne kažete ja i stvarno želim da napravim takve standarde. Gospodine Konstantinoviću, evo, rekli smo već da će 21. juna biti izbori. Koja je poruka uopšte vaša građanima Srbije pred polazak na biralište, tako da kažem? Pa moram da priznam da su ljudi se dosta i uplašili zbog ovog bojkota. Mislim da je dobra vest da sada imaju za koga da glasaju. Znači, svako ko ne želi naravno da glasa za SNS ili za SPS ili za druge partije ima mogućnost da glasa za Ujedinjenu demokratsku Srbiju i siguran sam da ćemo učiniti mnogo toga dobrog za građane, da se čuje i njihov glas i da se predlažu rešenja koja su u stvari na korist boljeg života građana. Kako su vaše očekivanja, onako da kažem? Pa, siguran sam da ulazimo u Skupštinu Srbije, ne znam koji su procenti, drugačija je realnost i posle ove korone, potpuno su, mislim da su i ljudima drugi prioriteti, evo tek sada malo i razgovaramo o politici, ljudima je dosta konferencija za štampu, gledali su ih mesec i po dana svaki dan i sad se odmaraju, ali mislim da kako se bude bližio taj 21. da će ljudi više gledati i ove, da kažem, političke programe i da će se opredeliti za nas. Gospodin Konstantinović, ja vam zahvaljujem na ovom gostovanju i želim vam puno uspeha na predstojećim izborima sa željom da opet budete naš gost. Hvala vam puno. Poštovani gledalci, bila je emisija Termin Kopernikus, Radio Televizije Jagodine. Ostanite i dalje uz naš program.